Ja sam dole iz Dalmacije. I to se ovako ne radi. I ne mogu zamisliti da radite gregadu bez kostiju. Prevlada je batat, ljutika, slatkoća. Dakle, žiri je sve ono što sam ja mislio da su prednosti tog jela. Svi su manje više unisono to kritizirali. Ali nije mi jasno zašto niste našli neku drugu ribu. Zašto je baš mora biti kovač, to je šampije? Zašto? Jednostavno robovao sam tome što sam kao recept poslao kovača. Nisam ni znao da prema pravilima mogu promijeniti recept, odnosno druga riba, to je po meni drugi recept. Oni su mi poslije rekli pa mogao si bilo kakvu ribu. Nisam to znao. Jelo nije bilo savršeno, ali cijenim naum i namjeru. Ja poštivam tradicionalno i domaće. Od mene imate da. Jelo je bilo ukusno. Samo tu ribu treba podignuti na veći nivo, dati joj na važnosti. Sve ono što su oni rekli sam ja znao da tu hodam po ivici, ali nisam znao da će oni to tako odmah detektirati. Ja ću se složiti sa jednim i sa drugim kolegom. Moja odluka će biti vaša. I to na način da sami morate odlučiti da li želite ovu pregaču. Pred vama je veliki izazov. U godinama smo u kojima ne možemo više kalkulirati na način na koji mogu mlađi. Ako je želite, dođite po nju. Ja ću vam je rado dati. Ja je želim više nego išta. Zato što mislim da mogu puno dati. Mislim da ću dostojno... Mene su tada malo svladale emocije, jer prije toga sam bio već siguran kako su krenuli da neću proći. Ove emocije su više nego što i što trebamo. Priđi slobodno.